Brate moj, konenti se, da ti kažem, ajde prekrsti. Dun! Dun! Nosina! Čekaj, ne, čekaj, nije se otvorila. Ti se otvorila šolje. A, jeste, ja? Čekaj, 1, 3, 4. 4 puta. I tebe ja, ne? Ne, ti kako ti znači. Aha, je dobitak! Bez mene, kako ti se otvorila šolje? Čekaj. Je dobitak? Vidim ti ovdje. Ima put neki. Ima put. Ima obraza. Ima. Neđe kao da je neka zemlja. Tropska. Kao da su neke vetrenjače. Ooo, Skandinavija. Evropa. Ovo Švedska, Danska, Finska. Nije, bliže Njemačkoj dolje. Aha, kaj ima neke vetrenjače, neke klompe. i klompe. Kad vidim ti Ovo Ojsterak ste vi. Ne, Ne. nešto kaj na hrva neko. Znaš kada da nije Španija? Nije, a? gledaj. Kada ličim na Holandiju. Misliš? Jes. Uuu. Evo vidim te ovdje, brate, nešto ti stiže. Nešto ti stiže velikim nekim prevoznim sredstvima. Brodom da nije. Biće. Biće, a? Biće, ako je na vodi, biće da je brod. A biće da je. Neće vidjeti, pogledaj. Vidi brod, kako vidi. Evo ga u luku. A vidi ga i paket. Bogom imaš nešto u njemu. Aha. Imaš nešto u njemu iz više delova mi se čini. Aha. Kada su Lego kockice, Pa moguće Lego za sina. 50 nečega ti stiže. 50. Ali kao da ti stiže iz nekog daleka. Da nije preko okeana možda. Biće. Biće, a? Biće. Vidim ti ovdje, porazene moj. 50 komada. Opa, evo. Sjeti se, brate, tako 25 da mi da. Ajde. Bići, da ćeš, brate, 50 komada, po 25. Gledaj, sad vidim ti sa prijatelja Novopolo. Ima. I sad ti to podijeliš, oni kao da idu na više puteva. Umili. Ali vidim da ti neki dobitak stiže do nositi. A, dobitak, a? Dobar dobitak. Jesi. Bodi želju srednije prosto. Srednje? Aj te na liste? Ne. Vas će da. I si zamisliš želju? Ne. Da mi si to dupla. Boga mi oči. Hoće, a? Dođe li kod nas puta 3. Vidi, mož slobodno, jer su kockice kvalitetne. Bar po 2-3 će biti na jednu kockicu. Biće? Oči, biće, brate, mož slobodno više. Ovo ti to. To mi je to. To ti to, šolje ti vrh. Nema šta.